Poi i ristoranni, però anche niente, È un prodotto da se suoi no, questi anni è più bravo. ieri ma Forse treba lo Iz desi kamo da ostriga. pismo, počeli da jedemo, ne da ispadne da je ovako malo. Ne, pa zašto? Da kaže posle ručka, naglasi da je Evo ga posle i lista. ručka. Čekaj mene. Da. To je to. Znači, svi se nameštamo u stvari za... Da. To treba da snimiš stvarno, pa u Beogradu, malo ko ima. I ovaj kamen. Da, kamin, stvarno je... Kamen je stvarno neobičan, nije kao iz dinastije, ono pa krsno Ne. tigreće. Kažem go, dnevna i gostinska. Da, i naravno laptop. Da, to sam ja doneo. Da, normalno. Ovde iznajmio internet, modem. Da, to je ovaj... Adesa. Da. Preko telefona, znači. Kuća je mala, pa je ovako uško, ali... Dalje, ispod onog brdejara. Ono je, mislim, rada, tamo. Aha. Ono okrug. Eto je, kamena kuća. Da. Stara, mislim. Da, samo na put. Potrebno. Samo na put. O, sret. Marku. Pa, soba za igranje. Napravili, da. Pa da, igra. Krovovi u Evčani. Ovo je krov nam je malo poremetio vidik. Pa dobro, i sad. Niče je napravio malo kuće. A vamo pored ima još jedno selo, je li? Ima, evo. Malo, malo, pa neko selo, ja odavde ne znam koje su. Ispred broja 13. Dobro vidi da je A evo sad mobilni. Alo. Sad smo živali. I onda je ovaj obnovljen. Ali tu sad ima jedan gradačić. Da čerka to hvala. Samo da znaš, na izvor i u ovaj restoran. Aha. Što znači i Mesićeva žena i sve su bilo veli. Evo, nema ovakih kokošaka u Njujorku. Šta je koka koja kljuca tu po ulici? U ovaj restoran. Baš i tako. Ovde ćemo te odvesti mnogo lepše, priroda.
Da. Kasi kome to prikazuje. Gde su beše one, a neko je vić? Neko je mazno u polo. Evo vam. Da. Ne vidiš, ovi suše papriku. Ovdje. Obnovljeno je, sve radi, mnogo je lepo uveče. Mi smo, znači, ovde, 940 metara. Znači, se tako 250 metara više. I dobit ćeš više crveni krvni zrnac, nekoliko. Evo, sve su ti tu reflektori, mnogo je lepo noći. Tim što ovo, kad je maj mesec, svuda ide voda. Da, ovo je sad prazno. Naše snegovi tope i onda je toliko. Aha. Trakcija. Se kao djecu uvijek se zavlačili. Je li duboko? Kaže, nisu sveli da uđemo. Ima na desno još vlasta širine pećinske, ali nije. Plašili su vas? Da. Da, ja sam to jako volao sa djete da idem ovim putem. I tu ima jedan mali vrh. Dublji je. Lijep da kažem i onda nađem gdje se snimam. Mir je ovdje ispod ovog stola. Sad ima izlazak oko nekoliko ovih stazica, mi ćemo ići. Čisto je neka šuma oko, ne zove. Jer je bilo dosta kiše, pa je još uvijek. Da, da. Ovdje oko reke su vrbe. Ne znači, ne vodi. Ljudi prepoznati, ne znači to. Upravo to. Da, ne, da nekoga, možda neko sa strane, više bude opasnost nego meštani. Idemo prav. Prav, prav. Da bih mi imao peka. Ovo mi najviše tako. Sad sam dosta visoko. Možda pogledaš ambijent. A ovo je imitacija te zvezde u stvari. Tako.
pada kiša. Pa neka kap je mene uhvatila usput. Da, da. Pala je ovde. Zlada kiša. Čovjek je Kinez, šta? Da. A nema više onog točka? Pa nema, ovo ne radi. Evo ga, to je izbačeno. Aha. Da, točak za mlin, da. Da, ovo je za mlenje baš. Da. Pšenice, da. Da se kako se preko čekanice ovaj čovjek može imati. Šta šta? Jedan mestanin koji ne živi ovde, nego a ovo sad dole i jeste plava, pa on ima plava stakla. Su to dva lifta ili se ja varam? Ma ima i lifta. Kraj Ridini izvori, kraj izvori topoli, visoki te zidini. U anabijentu svom. Pa dobro. I ja u anabijentu sam. Slučaju. Ja nisam nisam. Stvarno? Pa ne mogu da verujem da nisi gledao. Zad visokih planini devet reki poplavi iskrečeni. Thank you.
zdravstvenog doma. Pa ne radi on tu. Pa ne radi, ali je on pa dobro.